Zdravo svima, ja sam Anđela i dobrodošli u moj video kako me je Aleksa zaprosio. Mama, ja umirem od stresa kao da se dešava ne znam šta, ali mislim i jeste ne znam šta. Nebitno, ne umem više ni da pričam. Mi smo pod tolikim stresom, mama, kaže pod kolikim stresom. Velikim stresom, ne znam da izvadim kameru iz ranca, onda mi pala kesa sa čašama za, ne znam ni da pričam. Za šampanjac. Mi sam se njena šminkala, to ću tamo. Sušte, kod Marka. Mi sad moramo da žurimo, idemo da kupimo helium. Prvo smo počeli da se svađamo, pa smo onda počeli da se smijemo, pa smo se parkirale da bi... ajde, idemo, ajde će da... Krećemo, da moramo malo da pustimo klimu, bravo nam je, nije nam dobro. Tu ima i mikrofon. Da! Ima. Kako? Šta kako? Ništa ništa. Evo je parking, ne. Evo, dakle si preko... Nisi na ulici! Čuti. E, samo da znate, mnogo smo... Jo, mene počeli glada, bože. Čuti! Sjetila sam se malo pre da nisam ništa jela, znate ljudi. I sad je odjedno mi muka. I nabila sam se iza sedišta i odjedno mi krenula muka. I sad ćemo do redu. Ajde, ćao. Dođi. Meni je toliko vrućina. To je Marija, to je Uroš. Mama se parkira. Doneli smo sav materijal ovde. I našli smo ovaj jedan mostić kao. Na kom ćemo sve da postavimo. Imamo sat vremena samo, tako da bacamo se iste sekunde na rad. Jeste. Komentar? Stigla sam. Stigli smo svi, Marije kasnio voz. Htela sam da menjam voz, stao mi je voz, nisam znala koji treba da uđem jer nema nikog da pitaš. A onda sam ušla u drugi, onda je taj drugi stao u nekom trenutku i ne pomera se. Znači, stigla sam. Stigli smo svi. Da, kod Marije prsten, a inače bili smo tamo na jednom mostiću, na jednom ljudi, na drugom neki rođendan. Došli smo do ovog i upozorno smo, dobro je. Ovako. To je veliko? Da, ogromno. To su noge. To su noge. A o, to ovako, čuki. A to su možda, ima tu uputstvo neko. Dobro. Šta imamo da? Piši koji su delovi, tu su gori delovi. Ovo vidiš ovako, ali mislim da ovdje ima još neka nogara. To treba, možda je ovo. Da. Da, ovo je. I ovo je sredina. Ok, sad ćemo da vidimo. Aj, jebote, znači polako ti je u ovom vidi. Čekaj. Vidiš, mislim da je ovako, ne. Čekaj, vidi. Ovo je u sredini, ovo je ovako. Dalej. Ovo dve su ovako, znači oni idu posle sa strane. Ovo na ovo? To neće radno da stoji. Ne. Kontra se. Da? Tako. Ali opet neće da. Hoće. Da, one će krivo. Ima još jedan. Da. Da zagurnem do kraja. Da, i ona će posle ovako. Da. E, dobro, jeste. Ajde. Dobro, lepo se sklapa to. Da, hvala Bogu. Da, nisam hvala Bogu. Onda ide. Neko malo ravnije ove. Da, to ide gore pa se. Ajde smo se nekako, da se vidimo na toj kameri. Ja, da nije to. Ovo su još malo rame, ja? Ne, mislim da oni idu ovdje. Isto su. Evo ti je ovdje. Ali možda to ovo padne tamo, pomerite se dole. Neće. To. I daj se te delove. Ja ovdje ništa ne vidim, malo vada je dobro. Ja, prelepo. Jao, ljudi, kao da pričam. Ne si mene našla sad da pričam. Evo, sad smo nanuvali balon i zaboravili da vam snimimo. Znači da vam pokažem lijepo kako to sve izgleda.
helijumom, nađava ovdje pumpa, ja ovdje sada pustim balon, ja se plašim. Uroš ovdje vezuje, ja ovdje samo koristim makas i secka. I secka. Evo je Tinkica. Ja. I tako, sad ću da ostavim da pratite situaciju ovdje, ovdje dečice se igraju, ali neće još dugo. Čekaj. Na broj 33. Samo baš na 33. Na manji beton. Balone da poređate. Odvoj ih malo. Mama, hoćeš da ih postaviš ovako po pet sa svake strane? Uho. Dobre. Hoćeš ovu? Ne moraš dalje, posle ćemo. Samo ih razvojim. Da se ne elektriš. Evo, dobro. Idemo i dalje. Ajde, Tinka, spusti ih bilo ti. Drži ga. Sad već postaje jako prijatno zato što je sunce krenulo da zalazi. Zakačali smo svuda po dva balona i onda nam je ponestalo helijuma, tako da su dva balona ostala bez, tako smo ih stavili ovdje pored. Uglavnom, mislim da smo skoro sve završili, sad ćemo samo da sklonimo sve ovo, postavimo ovdje stazu i sveće i ove ruže pored. I to je to! A ja tebe vidim. A ne, smijem ja da se vidim. Ja? Da. A ja sam u vlasti. Tačno jebote. A ja se pitam, kako je moguće muško ovako radi lepo? Mrdni. A. Stavimo još par ovih pa će se sklonimo da ti je tako kao izbliza kao pozadnje. Doma ti ću sluta svaka dok ne radim. Tinka. Ajde vam sada stavim. Šansa je ovdje da... E, ja ću idem malo s njim detaljima. Da. Mrdnite svi! Mama! Pa nisi završao! Mrdni, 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 mrdni! A da sklonimo to? Sad, čekaj! Moram i da slikam ovo mga. Mrdni ruke samo. Ja masu nisi cijele ruke tresa. I meni isto, ja da mogu. Čekam čas, paži kuraš uroš. Izvinjam se. Ne ti, mama. Čekaj, Nađa. Neću ja isto. Slikam 100 puta kod me babe, znate? I ja isto. Nađa, tvoja torbica mi smeta.
Tvoja torbica. Da hlađe sunce, jebote. Meni se tresu ruke. I krivo mi je. Držaj za vezane. Držaj za vezane, okej. Evo da možemo, idemo damo. Nemoj. Tresu mi se ruke, znaš kako mi se tresu ruke. Da pali stepenika. Još malo, još malo. Baš je lepo. Bravo. Ima veliki. Ne, odličan je. Stvarno? Eto, da. Možeš da joj daš cvet i da otvorite šampanj. E, mogu. Ima za vas. Znaš ti kako se moj snimak trese, kao da je zemlja trese, brate. Da, ona je u šoku. Zako se smije kad je u šoku. Da, ona se smijela i dok je hodala. Zna. Čekaj, ima isti kosu. Prelepo je. Otkrila je od Anglije, ništa nije znala. Ja je navlačim da će sutra da bude. A. Ali mislila sam neka srce, ali mislila sam da nije za mene. I dao sam se na ljubi. Uzmi to sve. Oći. Čekaj, samo da potrišiš, da uzmem samo stvari tamo. Aha. Čekaj, što da držimo? Ništa samo drži, da. Okej. Promočkaj ga da pukne. A ti si mogao da uzmeš čašu. Pa ću samo da ti ne dobi glavu. Čekaj, da uzmem. Uuuu!
popijem. Si dočekala. Da vidim ruku. Baš ti lepo stoji. Još je sve mačaši. Vi se treze ruke. Pravati. Držim ja, držim, ne brinem. Dođe da čuje priče kasnije. Šta se da hvala. Si ovo? Na meni si obrvu. I da vas slikamo dok je lepo nema. Da, ajde, brzo. Postavimo da pričemo. Čekaj, ovo je mene. Ja, hvala. Izvin. Ajde. Wow, kako ste lijepi. Pokaži nam prsten ovako. Da. Ana, na turu? Okay, zamenite mjesta. Ja nisam to gledala. Ne. Ne, prelepa si. Čekaj, izbliza molim. Koga da gleda? U Nađu. I u Uroša malo. Ovako radi. Njemu preko glave. Znaš kako, okreni se na neku stranu i prosto nam ovako poljubite se iza ruke. Možda da zameniš ruku sa sveće, da. Junik se okreni na nama, a ti ga zagrili ovako ruku. Da? Tako. A ne, skloni samo jednom rukom. Samo tom. Da. Na rame ga uhvati. Ili, da. Ti idi malo desno, Nađa. Da uhvatiš ovako. Eto. Ne. Tako. To. Ono što se zaprosti. E, da! Čekaj, nisi uradila jednu sliku. Stani s njegove strane i ovako. Koja ruka? Ne, možeš samo stani. Ne, s druge strane stani. Sad bilo kako, budite samo lepi. Možeš da mi pokazne stani. 3, 4, sad. A šta da napišem? Anđela. Sad sam ti rekla. Anđela, ona Aleksa. Ne, mi smo takvica. Ti Anđela, ona Aleksa. Ona Aleksa. Da, i da. I napišeš Anđela, ona Aleksa. Ne, ona neka napiše njegovo ime, on njeno. Dobro, a šta da posle datum? Ne, ona svoje, on svoje datum. A ko piše datum? Ko će? Ajde. Prvo datum gore. A današnji datum? Ali skupite se malo, ne znam koji je datum. Koji dan je datum? Ajde. Treći osmi. 24. Može? Kaži kad. Ajde. Ne pretiskaj! Ove pace, mogu li da vam pokažem? Pravaj doma! Aleksa nije prava lovka! Ne, zastavit ćemo ga na tome, jebi ga! Zaj sad seči! Ne, možeš da puhne! Puće će balon, nema vez, to je to! Daj me kaz, vrati ga! Sad ću onda nađi! Sad ti vod! Probacit će ti lovku, nema vez! On mora da se potpiše, će da padne u vodu, pusti ga! Sephora 12 evra. Čekaj, sreće ne valja, to nije kvalitetno. Imam drugu, ali druge boje. Nema veze, ajde. Ajde, eto imaš malo. Evo, može s time. Ne pretiskaj. Završi. Kakva estetika! Ajde, daj. Čekaj, daj, sečemo. Ne, i sad ćemo, uzmite i jedan i drugi. Šta piše? Šta piše, Milo? Bojević. Daj mi tu lovku, nemoj da je baciš. Drži. Čekaj. Moja lovka. Pridrži mama ovo, daj mi seče mi. Ja ne ga zove. Ne žela, snimit ćemo vas od pozadi kako puštete. Ajde, donesi sve. Ajde. Donesi sve. Da bude veliko, izvinimo. Mama, daj mi telefon. Drži što? Da. Ja, pravo. Ja da mora da žurite. A gde da žurite? Zarvaću.
Da, nemoj Aleksa! Ne! Novi zubi! Za jedan balon! Nemoj! Evo, donosim vas. I onda ćete staniti ovako tu. I onda ćemo ovako da vas snimu i kako odleti. To je kraj Reelsa. Da. Stanete na sredinu posle, tu. Sad ću vam, nemoj da ispustiš to. A da stanemo od pozadi i morate od pozadi. Od pozadi, oboje ovako se zagrlite i samo pustite. Ajde. E, možeš pa samo da dineš ruku tvoju? Anđela, samo posle ako možeš da dineš svoju ruku sa prstenom, na kraju. Idemo ovako, lezi. I digni ruku s prstenom i pusti. Ne mogu da pustite. Da, da se skrije, pa ne mora. Ne. Anđela, mrdaj. Mrdam, samo sekund, moram ja da snimam, meni je bitnije da budem na sredinu. Dobro, dođi. Čekajte, nemojte još. Ajde. Ajde. Pokaži ruku i aj puštaj. Wow. Wow. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9. Može. Omoga. A gde ovdje su napis? Je li to ovaj sam što leti? Jo. On je prvi. No, nije. Što šivaju tako? Prelepo je! Otišli si! Ćao! Do beskraja! Kad pustite golube! Da? Da, on je na svadbu. Wow! Pazite samo čaše ovdje sad. Pazi čaše, Nađa! Definitivno uspeh! Uspeli smo! Deco moja, bravo! Vidi kako je! Ćao! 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 Yes! Yes, yes, yes! Ponosno! Nisam videla, ajde ponovo! Za kraj video! Izvatelo mi! Ajde! Da se ne baci! Snimit ćemo vam još jedan video gdje ćemo vam odgovarati na sva pitanja koja vas budu interesovala. Ja ću vam na Instagramu za koji dan postaviti kvadratić gdje ćete mi ta pitanja i postavljati. Nadamo se da vam se ovaj video svidio. Ako jeste, vi ga obavezno lajkujte, komentarište i prijavite se na naš kanal. Ćao! Ćao.